tiče nadoknade po hektaru 6.000 dinara, isplata teče i mislim da će u narednim danima svi oni koji su blagovremeno podneli zahteve biti i okončana. A kad se radi o gorivu i o đubrivu, do 15. novembra je rok za podnošenje zahteva, tako da u skladu sa pristiglim zahtevima mi ćemo i odgovarati na iste. Dakle, ovi poljoprivredni proizvođači da budu strpljivi. Ja uvek kažem, najvažnije je da smo obezbedili sredstva, najvažnije je da je vlada prihvatila uredbu i da u skladu sa uredbom se ta sredstva isplaćuju. Istina je da naši ljudski resursi u upravi za agrarna plaćanja su ograničeni i ne mogu dovoljno brzo da odgovore zahtevima poljoprivrednika, ne onako brzo kako bi oni želeli, ali u svakom slučaju radimo i sami želimo i trudimo se da što pre isplate budu i okončene. Dakle, isplate teku i u narednim danima ćemo završiti ono što je u skladu sa uredbom.